Eto, telefoniram ulac, malo ga zoomiramo. Tadija Tadić. Evo ga, Tadija Tadić. Sam sveta. Prvak Evrope. Brate moj, Kinez, jaje, Indijana. Najezbiljnije. I definicovana pička je jedna bolj. I naćeš me odmah. Kako me ne može... Ne može me naći bolj. Pa ti to mene zajebala. Pa ceo svet ima da čuje za Tadiju Tadić. Pa, ti znaš ko je on? Pa hvala Bogu. Ugreti. Joj, pa sam mi znaš ti stvar, pa ja ne mogu vjerovati. Nemeđi ne boli je. Pipo in Zagi. Ajde, srkim. Ti tamo pomozi me što slikaš. Ali ja moram i poslati ovaj. Ej, ali idete mi van? Dobro, da se vidimo, ajde.